dobro smo prišli, dobro smo se. A znači je to. Dobro. Ne možemo ovako. Ne možemo tako. Ajde, brzo se na nas. Ajde, se ima. Ajde, može, moramo se. Može, može, može. Može, može, može. Ceco. Se to ne vidi. Ceco, gajte neku posebnu ljubav prema Teji Tahirović. Kad kažem posebnu ljubav, mislim da u posljednje vreme izuzetno se vidi koliko je podržavaš. Pa podržavam sve mlade ljude, to sam i do sada radila, ništa novo. S Teom imam bliski odnos, jednostavno našli smo se, volim je muziku, talentovana je, podržavam ja psu. Koja vam je omiljena Tejina pesma od koju ćete večeras onako da dojeli? Poduga čak i spisati. A da li biste snimili sa Teom duet? Ja, Bože, uvek ljubo stavate nekad osobno. Pesma, pesma, ljudi, kad je dobra pesma, ko je odbio dobru pesmu? Nikad niko ne. Ja vam puno. Teki, teki. Možemo ovo? Pivali. Samo malo.